Radiš? Radim. Radim. Prekovremeno. Prekovremeno. Treću smenu radim da nešto zaradim. Dobro, ovo je terapijski isto moment. Ovo je recovery hour. Pitanje je šta ti radiš? Ja snimam kao svaka dobra žena. Dobro, ajde. Za sve ove koje gledaju, ona jeste do duše do malo pre radila, pa sad smo mi kao iscenirali da ja radim šta. Ja volim šerpe. Ne volim ove mašine, ove automatske i to. Mislim, okej, ajde. Pa ti ni ne znaš gde su.